Zvao me pre sat vremena. Vrištala sam. Stanija se hitno oglasila i otkrila detalje razgovora sa Asminom. Saopštila važnu odluku u vezi njega. Novinar Nemanja Vujičić obavio je razgovor sa Stanijom Dobrojević nakon što se pre nekoliko dana suočila sa Aneli Ahmić, prilikom čega je otkrila da li je taj susret bio prekretnica za odnos sa Asminom i kakav je njen pogled na celokupnu situaciju. Svi mediji na Balkanu pišu o Staniji, a ja sam došao u njen dom kako bih pitao sve što zanima javnost. Video sam te pre pola godine, ali nisam ni mislio da ovo može da ti se desi. Ajde da počnemo od početka. Aneli, ti ste se suočile, ti mi reci da li si zauzeta ili ne, glasilo je pitanje. Opet smo u zategnutim odnosima. Ništa ne bi bilo komplikovano da on mene nije lagao. Priznao je da je mnoge stvari skrivao od mene. Bio je galantan, došao je sa drugog kontinenta da bi me osvojio, a onda je ona došla u reality. Ona se dobro pripremila pred reality kako bi degradirala moje ime. Nisam bila ni svesna da sve ovo može da se desi, ali je moj potez bio hrabar i dostojanstven. Neki ljudi nisu shvatili šta sam ja uradila, ali vreme će sve pokazati. Znala sam sa kakvim profilom osobe sedim na klupi, rekla je Stanija. Da li si se plašila tog susreta, pitao je Nemanja. Ne, jer sam čista. Nemam čega da se stidim. U njoj ni grame emocije prema Asminu nema. A o detetu ne razmišlja preterano. Njoj je samo važno da se valja sa Janjušem po krevetu. Lažovi su kako Asmin, tako i ona, kazala je Stanija. Da li su sa tobom u kontakt uspjeli da dođu njegovi roditelji ili sam Asmin? Pitao je Nemanja. Meni je jako krivo jer se meni nisu dali konkretni dokazi, kada je Asmin tačno slao njene poruke. Ako me voli, mora da izađe iz svega ovoga, a ne da se po Instagramu prepire sa njenom stranom. Neka bude da mu verujem, ali dosta prljavog veša je iznala i jedna i druga strana. Mislim da je dosta toga. Može da me vidi, ali daleko odavde. Ako to ne želi, neka me zaobiđe. Danas stavljam tačku na sve ovo. On ne treba ništa više da nastavlja, a vreme će da pokaže ko je ko, rekla je Stanija. Da li ga voliš? Kako se ti osjećaš nakon suočavanja sa njom? Pitao je Nemanja. Emocije postoje. On mi je dokazao neke stvari. Onda sam u emisiji želela da se ponovo udaljim od njega, jer sam videla nove dokaze koji su me poremetili. Ja sam se kidala zbog svega dok se ona sa Jaškom valjala po krevetu. Ona očajava samo zbog njegovog novca, a meni to ne treba. Imam sve u životu i samo želim normalnog muškarca. Nekog ko nema veze sa svim ovim. Želim srećnu porodicu, ali me on uvuka u ovaj mulj zajedno sa njom. Ja ću izaći kao pobednik pre ili kasnije, rekla je Stanija. Da li ste se čuli od petka, pitao je Nemanja. Zvao me, vrištala sam na njega. Čuli smo se 2 sata. Rekla sam mu da obriše moje slike i nastavi sa svojom lakrdijom. Nas dvoje se nismo vidjeli 1 mjesec. Možda to pravi veliki problem, kazala je Stanija. On je izjavio da ona njega više ne zanima, ni dete ni porodicu, upitao je Nemanja. Ja sam dobar čovjek. Ja ne igram prljavo i kvarno. Meni je žao deteta i to što oni preko manipulacije prave priču. On je rekao da mora dete da vidi preko advokata, a ne da ga se odriče. Bilo bi kvarno da on majici uzme dete, dodala je Stanija. Šta on tebi kaže, pitao je Nemanja. On ima trip da sam ja u dogovoru sa Pinkom ili ko zna kim. Ja ne moram više da ga vidim niti da mu se javim. Ali ako postoji ljubav, neka ljubav pobedi, bez medija. Ja njega takvog neću trpeti, ako radi taj rat preko Instagrama.
Meni ne treba da on pljuje ni nju ni njenu sestru. Ona najviše poludi kada mi nismo okej, rekla je Stanija. Da li bi voljela da se sve smiri i da on bude otac tvog deteta? Šta ako je on imao loš brak, pa se zbog toga razišao? Ako se on promeni, mi možemo da probamo. Ako bude sve u redu, mislim da da, rekla je Stanija. Shvatila sam i da se Aneli lepo pripremila. Dobrih mjesec dana je spremala screenshotove, glasovne poruke, fotografije i sve to naravno preko mog imena. Došla je tu gde jeste. Oborila sam rating elite kada sam ušla pre neko veče. Do sada nisam ni bila svesna svoje moći. Ja sam u startu znala sa kakvim profilom ličnosti imam posla. Mogla sam da odbijem da uđem, ali nisam. Sa istom pričom, patetičnom, ušla je koju je servirala i meni. Znam njenu prošlost, znam sve. Osjetila sam da ona nema nikakvu emociju prema tom čoveku. Meni je samo žao što me je taj isti čovek uvukao u ceo mulj. Prljavi su igrači. Ja sam se nedužna našla u toj priči, rekla je Stanija. Stanija se osvrnula na spekulacije o njegovoj finansijskoj situaciji, ali i potencijalnom pomirenju. Također je priznala da li je u kontaktu sa njim. Meni ne treba novac. Ja imam i lepo živim. I pre i posle njega. Meni treba pravi čovjek van realitija. Neko ko je častan, pošten, normalan. Treba mi ljubav i mir, a ne ovo što sam dobila. Pričala je Dobrojevićeva i dodala da ju je Asmin zvao pre sat vremena. Vrištala sam na njega. Rekla sam mu da obriše slike moje, da ne želim da budem deo polusveta. Gde je dosta, dosta je. Ja nisam glupa ako se pravim da ne vidim i ako ne igram prljavo. Meni je žao samo deteta u celoj ovoj priči. Ili da se sve ovo završi i da stane, ili neka se tera sa celom ovom lakrdijom od priče i ljudi. On mora da bude čist. To je moj uslov. Meni njegova pljuvačina ne treba. Da se čak jednog dana pomirimo, najbolje da probamo bez deteta, jer ja nisam jedna od onih koje misle da dete nešto spašava. Kasnije samo može da bude veći problem, rekla je Starleta.